Slušali smo Kida Keva Crew, slušali smo Zozu posle, o R&B baš dosta, R&B-u dosta pričamo sad u posljednje vreme ovom Evo Zoza dokaz da ima i R&B-a kod nas dobro. Nije samo Zoza, mislim, pazi, i rekli smo i Grzi što je izbacio sad ovo, tako je, pa... I Struka je tu pokidao. Tako, ne, baš smo dosta pričali o tome, mislim da se ne ponavljamo, znaš, ali sada i taj talas ovako dolazi kod nas opet samo mnogo godina zakašnjenja. Da. Ali baš tu kad smo pričali sve vreme, već u par emisije ovde o tom R&B talasu, konstantno zaboravljamo MVP koji su imali baš onaj album. MVP, Žarko je moj drugar. Iz MVP-a sad iz Sarsa. Sad je Sarsa, da. I mi uvek kad sednemo kod mene, ja uvek krenem da mu puštam te njegove refrene, jer ja sam bio klinac tad, na Jebeni belci je pokido sve refrene, Kako se zove ona pesma, bre, onaj spot sa Gruom, što... Samo moja... Tako je, gde kao dolazi po ribu, Andrija Milošević je Ćale, da. Ali oni su bili jako i sa sve te glavne Cicilijske. Da, pazi, oni su izbacili album Ako se lepo sećam za PGP. Ako se ja lepo sećam. Ali nisu tad oni kao grupa ništa spec napravili. Samo su se tim singlovima pokidali. Tek kad su se raspali, onda su ljudi više čuli za MVP. Bane Ladić je ostao u tom fazonu, otišao u Sars i realno obojica prošli bolje nego dok su bili grupa, ali dobro. Dobro, da, to je... Kad si pomenuo, kad si pustio malo pre, kažeš, evo nešto skroz drugačije, utrošimo pare, Kida Keva Crew i opet Force Records i umešao prste, jeste, evo Ivan Tanasijević, prijatelj moj koji sa mnom drži studio, mi sad šalje poruku, ja sam radio master. Jesam radio master. Da. Tako da jeste i ne smijem da zaboravim ovo isto nikako, da pozdravimo našeg velikog prijatelja, jednog Filipa Lučanina. Naravno, već smo ga spomenuli. Spomenuli smo ga, ali moram, obavezno sam rekao da ga pozdravim i mog šefa, iz firme koji mi je dao utorak, sredu da ne radim. Hvala šefe, vratit ću se pune lana. Da, znači ovo je deo My People, želje, čestitke i pozdravi. Evo sad zove ovdje je Risto My People. Znači, brate, ovo će te košta 10 evra, samo da znaš. 10, blok reklama. Da, ovaj blok reklama te toliko košta, to sam odlučio. Nisam imenovao firmu, znaš. Nema veze, neka, kao da jesi, ko te zna da radiš. To je, tako je. Stali smo hoćemo R&B-u? Ne, neću R&B-u, hoću, a to je o tvom studiju, koji također isto menjao, pored lokacije menjao imena. Međutim, neko vreme je bilo najpopularnije kako prezentovati svoj studio ili svoju ekipu. S jedne strane napraviš studio sessione, a s druge strane napraviš cypher. Da. I ja koliko sećam, ti si imao one studio sessione dok je bio Bling Bling. Da, mi smo prvi, ja mislim da niko pre nas nije počeo te studio sessione u Srbiji, nisam siguran da sam vidio repere u studiju, mislim da smo mi otvorili. 2011. su bili Grasir iz Lone, pa je bio Beli, oni su bacili freestyle-ove, pa je bio BG Funk, pa je bio Samurai Crack. Bio je, ne mogu da se, Jankara je bio, W je bio, oni su kasnije. Da, ako vezujemo za studio, da. To je desno prvo, tako je, to je desno prvo, jer nijedan studio nije imao svoj session. Svoj studio, ja sam tad bio u fazonu, ovo je do jaja, moramo da održimo ovaj koncept. Međutim... a šta ti je bilo kao ideja, mislim, kad si to pokrenuo, na šta si se ugledao? Palo mi je na pamet, bukvalno sam bio u fazonu. Nije da si vidio tipa recimo premijera, kako radi preko sa 16 linija kad mu bacio oni likovi. Nisam to po nečemu, znaš, vidio sam nego smo gledali u studiju kao aj pravimo studio sessione, zovemo ljude, znaš, i kao rokamo freestyle ili šta god. Znaš što je bilo gotivno, a na tom je konceptu pojavilo se pre, kad su bacali u krug freestyle-ove Arafat, Smoky, se sećaš? To ti je bilo... A to je izašlo ko izdanje? Ne, to ti je bilo na radio emisija, Palketova, ali tako, gde su bacali one freestyle-ove, svi živi, da recimo Smoky ima one svoj Straight from the Tvorza, na primjer. Da, koji je eksplodirao. To je pun pogodak, da. To je baš bilo dobro, to je baš bilo gotivno. I onda su svi krenuli, u jednom trenutku su studiji svi krenuli da rade te kao studio sessione. I onda sam ja rekao, ja neću raditi više studio sessione, kao počeo sam i malo smo zagrezili previše, bio sam u fazonu, može jedan nedeljno, nema šanse.
znaš, treba organizovati. Uvek krećeš ambiciju, tako je, znam. Da, uvek kreneš ono i onda kao moraš da staviš malo nogu na kočnicu. A mislim, to je dobra promocija generalno za studio, a i za izvođača. Mislim, Belom je eksplodirao taj freestyle, on je bacio baš dobar freestyle, sjećam se da je on baš tad bilo kao, brate, ovo je do jaja. Menjali smo lokacije, da bio je Bling Bling 2012. 13. možda, negdje 14. sam se ja prebacio u svoj stan na Zvezdari, gde sam napravio gluvu sobu, u dnevnoj sobi. I onda sam se trebao se selim. Kako dnevna soba lako postane gluva soba? Ovdje je bila ogromna dnevna soba sa 3,5 metra plafonom. I onda je baš Žare iz Sarsa pevač bio moj glavni projektant te gluve sobe. I napravili smo je tu na gajbi, međutim posle mjesec dana sam morao da se selim. Pa sam je dao Grasshopperu, spuštali smo je, sjećam se, preko terase. Znam da je to bila akcija i da sam posle skidao silikon sa zida iz parketa jer smo je lepili, od gips tabli je bila pravljena i azme. Čekaj, šta je teže, postaviti ili rasturiti gluvu sobu? Ovo je bilo rasturiti definitivno. Da, ja nekako sve vaš razmišljam nekom i to mi zvuči kao da je duplo teže rasturiti nego sastaviti. Jer kao imaš zidove i zašrafljen gips, a unutra su ti konstrukciju možda praviš od kakvih hoćeš malih kocki pa da sastavljaš, razumiješ, da šrafiš letve, a moraš zid na njih od gipsa i onda treba da spustiš taj zid u komadu koji je recimo 2,20 puta 2,5 i onda kao moramo kroz terasu, tako da je bila to zanimljiva akcija. I onda sam kao se ocelio na Medak i onda sam bio sam u trosobnom stanu i bio sam u fazonu, pa idem da otvorim ovde studio, postavio sam tu opremu što sam imao tad i onda posle jedno par meseci kao aj stvarno da nešto uradim. Krenuo sam tu da kupujem svašta nešto novo od opreme. I tu je bio jedan period nezaboravan, tu je možda bilo i kaljenje moje, znaš, da kao radim sad ovaj fazon koji radim, jer smo non stop sedeli kod mene, ja i moja ekipa koji je sad u labelu, i sedeli smo po celu noć, kao aj snimamo ovo, aj uradimo iz tog perioda ima najviše klipova na telefonu, znaš. I tad je studio lepo radio, tad je Beli bio dosta aktivan u Forsu, on je bio najaktivniji, ja mislim tad. Tad si ti u Forsu imao i Belog i Šana i Smiley-a, tako? I Smiley-a i da, bio je Tommy Gang, bio je Beli, bio je Smiley, bio je, pre toga su bili Jankara i W i ta ekipa. Tako da, ti si imao jednom trenutku, tada ti je label bio najjači freestyle label, u smislu najjači freestylere si imao. Sećam se neko bilo finale nekog freestyla, se ne znači kog, gde su bili, da li su bili Smiley i Sean ili Belly i Sean, ne mogu se setiti tačno u cuku, gde su tipa bacali, ne znam koliko je bilo rundi tamo da se gleda. Da, ali to mi je uvijek bilo gotivno, jer kao sednemo i kao rokamo, znaš, u krug. I uvijek s tim ljudima možeš da kreativno nešto napraviš. I skoro sa svim, jel te? Naravno, kao i uvijek. Ali nekako, znaš, to je taj naš ekspanzija tog studija i menjanje tih lokacija je svaki put donosilo neku novu energiju, neki novi vibe, neki novi naš stil, kogod je bio tad tu, bilo je drugačije. I naučio si kako možeš brže da sastaviš i eventualno rastaviš. Rastavim gluvu sobu, panele, ako treba nekom nošenje namještaja, stolove sam doktorirao. Kao Force Record se sve radi kao. Apsolutno, utovar, istovar. Imali smo i selidbu, naravno, posle Medaka smo se preselili u Bulevar Kralja Aleksandra, tu nam je bio studio godinu dana. Tamo kod Orla? Kod Orla, da, iznad depoa. Međutim, to je bilo u suterenu, gde je pukla neka cev mešano sa strujom, pa crče mikser, crče komp, triput, crče mikrofon i tako dalje, ne može se diše od vlage i onda smo morali da onako bežimo ko miševi iz prostora, znaš kao, pali odmah. Kako sam provalio da ne možemo dole da ostanemo i onda smo bili u fazonu gde ćemo sad, šta ćemo sad ja i Ivan. I kao, našao neki prostor, ajde da pogledamo jedan, pogledamo drugi i sad prešli smo u taj drugi koji smo gledali u Cvićevoj, to jest raskrsnica Cvićeve i ne znam kako se zove druga ulica, od Beogradske, ono što se nastavlja dole ka Cvićevoj.
od Beogradske, nizbrdo pored Pravnog, ne znam kako se zove. Tu smo sad, upgradeovani, kupili smo neku novu opremu i mikrofon novi koji mi je bio ono kao dugo sam čekao da kupim taj mikrofon, merko sam ga i kao sve ti uvijek ti je nešto kao preče, znaš. I sad kad je ovi stari crko rekao, znam šta ću da kupim. Čekaj, koje je najgluplje pitanje koje ti neko postavio, znaš, ono, hoće da snima kod tebe pa sad propitujete o nečemu, koje je najgluplje pitanje koje si dobio? Pa pazi, kao pitanje nisam kao dobio, ali mi je možda situacije su u studiju ono za pamćenje, znaš, i komentari. Najjače, uvijek je najjače kod repera je uvijek najjače ono u miksu ćemo. Znaš, to ti je repujem, promašim ritam i kao ne mogu, duža mi je linija za reč i ne mogu da je odrepujem, razumeš, to je taj čovjek kogod bio kod nas, ne može da odrepuje, ja mu kažem, brate, skrati liniju, odrepuj ovako, ne, to ćemo u miksu. Znaš, i to je bilo, jedan period je bio, 3, 4, 5 godine je bilo sve, to ćemo u miksu, ono, svi reperi su, to ćemo u miksu kad promaše, a mrzi ih da ponovo odrade, a imao sam i ono raznih nekih ljudi koji su ono, se pojavljivali bez sluha, koji ti otpevaju tu nešto i ti se ono mučiš da skrpiš, seckaš, znaš, vučeš tajming, ono, pevaš... A nemaš ono efekt tipa sluh, ubaciti sluh ubaciti sluh, to bi bilo dobro i ti mu pošalješ to i onda te ono zove i kaže ti si mi sve, brate, uništio, stavio si mi 2 kompresora na vokal, to su mi rekli, zato ne valja, tako da to mi je dosta zanimljive ono, scene. Ali glupih pitanja ne znam, meni je ono interesantno recimo kada ko mi to ne znam pričao, znaš, neki lik, klinac tipa počinje da repuje i ono raspituje se tipa koji mikrofon imaš, koja ti je oprema, čemu, brate, znaš, ono kao, na koji god da je mikrofon, ako si dobar, brate, ne biti samo da snimi, to je to, tako znaš. Tako je, mislim, Mislim, da bi čuo razliku između mikrofona od 2 soma evra i mikrofona od 20 evra, treba ti ne dobar mikrofon, nego mnogo toga drugog dobro. Tako je, to je lanac jedan. Džabe ti mikrofon skup, ako nemaš skup preamp i tako, mada sad opet tehnologija digitálija može za ono solidnu lovu da se napravi dobra priča. Mi smo snimali, mislim, ja se sećam to... Dobro, ti možeš napraviš studio u koji će uložiš i 100.000 evra, možeš napraviš studio koji će da završiš za 1.000 evra. Tako je, sve zavisi koliki su ti apetiti. Tako je. Dođete u Force nije 1.000, nije baš ni 100, ali... Idemo, šta sam hteo da kažem? Pričali smo o tome, o tehnologiji koja sada, ono, može se napraviti solidan, pričali si o opremi, da, kako je kvalitet zvuka, baš to pričamo sa jednim našim starim kolegom koji kaže, sine, sad nema mikrofon koji ne valja. Tako je. Znaš, i mi smo snimali, sećam se, da, to s Rastom, ja i Opa i Rasta u Moj Golube Records kod Rebija, na Belim vodama u Golubarniku, na ono mikrofon Behringer, ne znam, C1, i neki mikser i nešto, razumeš? Mislim, daš, i kao nema izgovora. Rokaš, tebi je to studio, tebi je to pun gas. A ima sad, malo ljudi su skontali, kao ću se slikam ovde, hoću da mi ovo svetli, ovo ono. Znaš, nekako nisam... To su već druge stvari, te neke estetske, kao vizualno estetske, da. Ali ovo mi je generalno da je najbitniji kvalitet po meni, ono, da mislim da artist koji je kvalitetan može napravi na kanti pesmu, ono, bukvalno. Mislim, pazi, ono što prepričam, to je Vikler dokazao, jer je snimao je album sa kineskim mikrofonom, na primjer, i to sa kineskim za komp, u stvari. Nije ono čak neki mikrofon, nego ono mikrofonom za komp, za Skype, ono, ne znam ja zašto. Baš sam teo kažem Vikler, koji je ono ludi muzičar, koji je pravio, mislim, na ono, bukvalno kantama pesme. Što je dokaz čist da može, samo, znaš, razmazili smo ljude, posebno ono mi što kao producenti, što držimo studiju, to kao kupujem novu opremu, moje uči kao i majki i udri. Pa ne znam, ja da imam studiju, mislim da se razumijem malo u to, znaš, da se time bavim, ja bi vjerojatno uzeo neki ono prosjek, ono bi uzeo, ali bi zato namuljio sa tim nekim, znaš, ono, tipa, uložio bih u to da se, znaš, ono, kao maske, uslovno za to, da to izgleda kao ne znam ja šta, pa bi kupio što više tih monitora da imam, pa kao neki... Da sve to svetli. Da sam samo, ovde sam prebacio nešto i kao vidiš, tu ti pratim ovo, a u stvari ne pratim ništa, nego samo da izgleda kao ujebote. Pa to je glavna fora, znaš šta, kad privlačiš ove
folk artiste. I garnitura je bitna. Kožna garnitura i obavezno sve da svetli. Tako je. Znači to je bitno jer pazi, čekaj, jesi ti slikaš na Instagramu ovde iznad miksera, ne slikaš se zato što ti svetle samo ovi barovi, razumeš, da ti je mikser recimo da ti svetli 60 lampica, odmah bi se slikao tu, razumeš. Aha, viš, mogli bi damo ideju, znači apelujemo da se uzme ovde neki mikser koji će mnogo da svetli i da se onda svi koji dođu ovde se slikaju. Da, dobro. Znaš što je dobro? Da, dobra je fora. Dobra je fora što kaže moj kolega Bone, kaže, pazi brate, ti treba da kupiš jedan rek sa efektima, nebitno koji su, kaže, ma kupi bre, nakupujem, prodajem, razumeš, reverb, ovo ono, istrpa i kaže, samo popali. Ma bre, na AliExpressu kupiš, ma na AliExpressu kupiš, bre, za 10 evra kupiš šta hoćeš, ono, 6 kila efekata kupiš. Kad dođu, razumeš, valjke da se slikaju, ali generalno sad, ja dosta drugačije posmatram to usnimavanje vokala i to od ono kao basic, imamo mikrofon, imamo dosta ima razlike između tih lampaša, kondenzatora, dinamičkih, mislim ti znaš, jer si u tom svetu i to je meni sad zanimljivo da eksperimentišem, pa evo sad hoću da kupim synth i da krenem sa tim stvarima. Da ga imaš ili da bi svirao? Da bi svirao, jer... Mislim, čisto hoćeš da ga kupiš nešto. Za ukras, i to za ukras. To i kupiš gitaru i bubanj i kao to je to, ko nek stoji. Sviram bubanj, ali Ivan se ne slaže da ubacimo bubanj u gluvu sobu, apelujemo na DJ Ivana da ubacimo bubanj u gluvu sobu. Ali imate onaj električni bubanj koji se meni uopšte ne sviđa. Da. Nekome se, znaš, kad to vidim na tim nekim proslavama, znaš, svadbama i to, električni bubanj, baš nekako bude bez veze, ali s druge strane, da, kao zašto bi sve napredovalo sem bubnja, znaš, kao... ali, znaš šta je, jedino kod tog bubnja što je loše je ta dinamika. Ma nemaš kao da ti je gore jedno, dole drugo, ali zvuk identičan, kaže. Ne, zvuk pa možeš da sampluješ da hoćeš. Da. Znaš, povučeš iz kontakta boje, pravog bubnja, koji kida, ali fora je kod tih elektronskih bubnjeva što oni imaju nasnimane doboše, nasnimane kikove i to, i sad oni kad su snimali u studiju radili su lupam 27 različitih udaraca palicom, baš smo to sam s Ćofom čini mi se pričao, 27 lupam udaraca udari palicom i nasempluje to i ti na tom dobošu imaš 27 različitih zvukova pri tvojoj jačini udarca. A na pravom bubnju možeš da imaš 1220, znači koliko god svaki put drugačije zvuči doboš, kako ga udariš, tako da to je jedina razlika između tog live bubnja i ovog elektronca i to što ne možeš da se razmašeš kao čovek, činela nije činela. Možda i možeš, možda ako ga tako nekako razvučeš, znaš, sigurno možeš, ali nekako... Nije to taj osjećaj, da, jeste, i pedale su im lagane, ali su sad napravili, skoro sam to vidio, to mi je privuklo pažnju, kao da je, to je drveni set, klasičan set za bubanj, ali ima trigere. Trigere i možeš na XLR da ga vežeš direktno u mikser i da na njemu sviraš kao na midiju i kako se zove, možeš i te direktno zvukove da snimaš, to je taj doboš i to, tako da je to jako cool, kao imam analogni bubanj, stavim na XLR-ove i kao svi samplujem na njemu, tako da idemo tehnologija. Tehnologija je stvarno dala svemu boljitak, sad samo kako ko to zna da iskoristi. Tako je, neko voli, neko ne voli, ali... Pa ne, ali šta god, ja znam recimo ljude koji su fotografi, da kažeš stara garda fotografa koji su odbijali da pređu na digitalce. Međutim, kad su prešli na digitalce, ljudi su fazonu, brate, kao sam ja budala, što nisam prešao... Godinama. Tipa 2 godine, 3 godine ranije kad sam već mogao da pređem, znaš. Tako da znam, te ljude koji, dobro, onaj ko zna da radi super na analognom, njemu digitalija samo mu diže level ceo. Da. Onaj ko ne zna da radi na analognom, koji je naučen na digitalnom, šta god daje, malo će imati problem, ali opet može se priuči. Naravno, pa sve može, how to je najbolje moguće. I vežba. Tako je. I vežba. Tako je. Aj slušamo, pričali smo o filmu Južni vetar i muzici s filma Južni vetar, naravno slušamo pesmu za koju smo prognozirali da će da obori sve rekorde, ali da sad baš nešto nam ne ide. Mače. Za sad nešto ne ide, ali ko zna. Ne znam kako je došlo, dokle je došlo. Ne znam, nema još ni 2 milke, ali mislim da će ona, da je onako fina, da će dugo da egzistira. Očekivao sam da je eksploziju napravila. I ja isto, ali nema veze, možda će tek da napravi, polako. Sada Mače. Slušamo Mače.